Gdje si, Petre? Za tebe nešto samo. Evo, donosam ti Šeširić, vidi ga. Srbija. Srbija nego šta? Vidi, vrate, rekli su mi ja da dođem ovdje, da si ti završio, jesi ti javili oni da ja sješu, a? Drži ovo, evo ja sam sad sa ovaj aerodroma stigao. Crko sam, vrate. Evo, mogu sedna malo. Jo, 100 godina sam bio ovdje. Nego, ima li šta novo? Ima doma jedan, ovu knjigu i reviziju nešto. Aha, dobro, da, to ću ja pogledati. I, bilo još nešto? Pa dolazi isto neki ljudi tražili. I, ko je još bio? I bio je neki Sisa, donao neke dokumente i rezultate. Sisa? To ne iz Evropske unije, a? Da. To je ono vjerojatno ove rezultate takmičenja. Znaš možda kako smo prošli, ne znaš, a? Ne znam, dao sam to sekretaru. Sekretar, to je onaj. A dobro, trebali bi da nam jave uskoro, kako smo prošli. Kako si mi ti, vrati? Nisam bio ovdje 3 mjeseca, kao da nisam bio 3 godine. Znaš kako si se lepo odmorio na moru od ovih budala ovdje? Či stvarno, bilo je ovo ekstra. Šta ćeš ti sad? Pa evo sad idem u Leskovac u Pošku. Boli ti uvo, to je manje mjesto, imaš manje posla. Biće ti dobro. Pojaviš je kad imaš on. Do kad si ti tu? Si tu još par dana, a? Da. Dobro da te popijemo posle. Kod Hame piće, da, i njega sam se uželao, ne njegove domaće rakije. Ja bi sad morao da pogledam. Znači te rezultate, to si ti predao. Da. Pogledam ovu knjigu i da ovdje podvučemo sve što treba, to je najbitnije. Znači to će kako se zove, da provjerim i tu, donesem te podatke u kompjuter pa malo da se uhodam. Da vidim šta ima novo, pa ako bude bilo nekih problema ja ću ti se javiti. Samo da vidimo kasnije dole kod Hame. Ajde, vidimo se, brati. Moj pant. Bilo je lepo dok je trajao odmor, a sad radi čuti. Dobar, dobrodošli u naš restoran. Dobro. Šta želite pobjede? Zdravo, sine. Zdravo. Meni je onaj portir Panta pričao da ti imaš onu dobru domaću rakiju, pa daj da probam. Ja ću to isto. Ovo je prava prilika za to. Vi, gospodin, izvinite. Raki. Aha, došli. Pa ljudi, okupili smo se ovdje kako bi proslavili to što smo proglašeni za najbolju poštu u Evropi. Osvojili smo glavnu nagradu, ali jako malo je falilo da nam ta nagrada izmakne zbog onog našeg korumpiranog mog zamjenika. Da, stvarno, čuo sam ja, šta je ovo? Ovako je falilo. Šta je bilo s njim, kako je on zašao? Možda je radio razne organizacije i ko zna šta sve. Vidiš, i to sve iza naših leđa. Da. Hvala ti. Pa, živjeli gospodo, ove radne pobjede. Pa i tu malo. Živjeli. Za poštu! Ajde, Hamzija, daj mi Hamzija, sine, daj spremi nešto. Jagnje ti. Nešto gala. Imaš? Ima sve. Ajde. Vruća. Se sad skinu s ražnja ili... Također ćemo morati da razmotrimo ovog upravnog odbora, opet nema pola ljudi. Biće dosta isključenja, ovo više ne može da se trpi ovako. U ovakvom trenutku da oni fale, mi slavimo pobjedu, Dobro, izvukli smo tu pobjedu, ali u buduće, znači, sljedeći izostanak, gotovo, kraj izbačeni su. Izvolite, dobrodošli u naš restoran. Dobre, dobrodošli, bre. Mi se znamo 100 godina. Znamo sve. Evo sad sam stigao baš danas ovog godišnjeg odmora, pa ja došao do tebe da popijemo onu tvoju. Aj, sipaj nam po jednom. Kako mi je bilo? Bilo super, nego sad opet iz početka. Aha, pa. Moram da radim ovo, ono i tako. No šta ćeš? Kakav je život? To što kaže. Peco, šta ima kod tebe? Ništa. Da ti ovo sam nosim kad radim. Falila malo naša rakija. Ne, nije, ja sam se samo zbog toga i vratio, ne bi se ja ni vratio. Aha. Evo!
Koje sam Alo! dala. Dobar dan! Zove Čačkovica. Evo ako divan trenutak da mi poklanjamo dala. Velini! Jeste, iz Leskovca. Drago mi. Izvolite. Može jedna rakija. Može. Ti ideš baš u Leskovac? Da. A, vi ste, ja vas vozim u Leskovac. Ja sam tamo zamjenik direktora. Nadalje. Žive. A nisam samo zamjenik, ja sam i direktor. A nikad ne bi rekao, ako čovjek nas vidi nikad. A ja sam i glavni poštar. Aha, pa vidi se. Ćete zapalite. Težak život. Šta ćete, zamenjujem, svi su na odmoru godišnje, pa moram ja da budem sve. Dečko, zato sam ti zvao, budeš poštar. Ti si poštar, portir i zamjenik direktora, a ja ću biti direktor. I sekretar. Ima nas malo, ali... Dvoje se ljudi snalazimo. to sve to obaviti. Ma, vrati, super sve. A mi nismo u Leskovcu u stvari. Mi smo neko malo mesto, jako malo... Pa jedno 50, 60, 70, 80 km od Leskovca. Ali dobro, sad. Ja sam to da te lakše dođeš. Inače ne bi nikad došao. Plata je izvanredna. Žurim, daj mi sipa još jednu pa moram idem. Ajde zdravimo! Ovo na pantu se. Daj meni neki rosti panta plaća. Koji panto? Pa ti si panta. Šta ja da plaćam, be? Ajde, neka ide život. Da ste najbolji na svetu u pošta u Evropi. Dobro, to sad ne moram. Ajde, živjeli. Ajde na zdravlje. Ajde, Elivatski me. Ajde, daj sve na moj račun pa na ti ide. Ajde. Nek ide život. Ajde živjeli. Ajde, Živjeli. Gdje si, Petre? Za tebe nešto samo. Evo, doma sam ti Šeširić, vidi ga. Srbija. Srbija nego šta? Vidi, vrate, rekli su mi ja da dođem ovdje, da si ti završio, jesi ti javili oni da ja dođeš, a? Drži ovo. Evo, ja sam sad sa ovaj aerodroma stigao. Crko sam, vrate. Evo, mogu sedam malo. Jo. 100 godina sam bio ovdje. Nego, ima li šta novo? Ima doma jedan, ovu knjigu i reviziju nešto. Aha. Dobro, da, to ću ja pogledati. I, bilo još nešto? Pa dolazi isto neki ljudi traže. I, ko je još bio? I bio je neki sisa, dole neki. Nekih problema, ja ću ti se javiti. Što onda vidimo kasnije dole kod Da. sam. Ajde, vidimo se, brati. Moj pant. Bilo je lepo dok je trajao odmor. A sad... Radi čuti. Dobar dan, dobrodošli u naš restoran. Dobro. Šta želite pobijete? Zdravo sine. Zdravo. Meni je onaj portir panta pričao da ti imaš onu dobru domaću rakiju, pa Da, daj da probam. ja ću to isto. Znači, ovo je Sigurno je, prava prilika za to. Vi, gospođo. Gospodin, izvinite. Raki. Aha, došli. Pa ljudi, okupili smo se ovdje kako bi proslavili to što smo proglašeni za najbolju poštu u Evropi. Osvojili smo glavnu nagradu, ali jako malo je falilo da nam ta nagrada izvrne zbog onog našeg korumpiranog mog zamjenika. Da, stvarno, čuo sam ja, šta je ovo? Ovako je falilo. Šta je bilo s njim, kako je završio? Možda rade razne malverzacije i ko zna šta sve. Vidiš, i to sve iza naših leđa. Da. Hvala ti. Pa, živjeli gospodo, nove radne pobjede. Pa i tu malo. Živjeli. Za poštu! Ajde, Hamzija, daj mi Hamzija, uzeti sine, jednog. daj spremi nešto gala. Imaš? Ima sve. Ajde. Vruća! Se sad skinu stražnja ili... Da, znaš... Također ćemo morati da razmotrimo ovo upravnog odbora, opet nema pola ljudi.
Biće dosta isključenja, ovo više ne može da se trpi ovako. U ovakvom trenutku da oni fale, mi slavimo pobjedu, Dobro, izvukli smo tu pobedu, ali u buduće, znači, sljedeći izostanak, gotovo, kraj, izbačeni su. Izvolite, dobrodošli u naš restoran. Dobro, dobrodošli bre, mi se znamo 100 godina. A, znamo sve. Evo sad sam stigao baš danas s ovog godišnjeg odmora, pa ja došao do tebe da popijemo onu tvoju. Aj sipaj nam po jednom. Kako mi je bilo? Bilo super, nego sad opet iz početka. Aha, pa. Moram da radim ovo ono i tako. Pa šta će? Dokumente i rezultate. Sisa. To oni iz Evropske unije, a? Da, To je ono vjerojatno ove rezultate takmičenja. Znaš možda kako smo prošli, ne znaš, a? ne znam, dao sam to sekretaru. Sekretar, to je onaj. A dobro, trebali bi da nam jave uskoro kako smo prošli. Kako si mi ti, brate? Ja, nisam bio ovdje 3 mjeseca, kao da nisam bio 3 godine. Znaš kako si se lepo odmorio na moru od ovih budala ovdje? Znači stvarno, bilo je ovo ekstra. Šta ćeš ti sad? Pa evo sad idem u Leskovac u Pošku. Voli ti to je manje mjesto, imaš manje posla. Biće ti dobro. Pojaviš se kad imaš on. Do kad si ti tu? Si tu još par dana, a? Da. Dobro da te popijemo posle. Kod Hame piće, da, i njega sam se uželao, ne njegove domaće rakije. Ja bi sad morao da pogledam ovo, znači te rezultate, to si ti predao. Da. Pogledam ovu knjigu i da ovdje podvučemo sve što treba, to je najbitnije. Znači to će kako se zove, da proverim i tu, donesem te podatke u kompjuter, to malo da se uhodam, da vidim šta ima novo, pa ako bude bilo... Kakav je život? Kaže. Peco, šta ima kod tebe? Ništa. Ovo sad nosim, kaj ne radi. Palila malo naša rakija. Ne, nije, ja sam se samo zbog toga i vratio, ne bi se ja ni vratio, Evo! Koje sam dala. Dobar dan! Zovite Čačkovica. Ovako divan trenutak da mi pokrenemo dana, Velimi! Jeste iz Leskovca. Drago mi. Izvolite. Može jedna rakija. Može. Ti ideš baš u Leskovac? Da. A, vi ste, ja vas vozim u Leskovac. Ja sam tamo zamjenik direktora. Nadalje. Žive. A nisam samo zamjenik, ja sam i direktor. A nikad ne bi rekao, ako čovjek da svi direktor... A ja sam i glavni poštar. Aha, pa vidi se, Ćete zapalite. Težak život. Šta ćete, zamenjujem, svi su na odmoru godišnje, pa moram ja da budem